Bok, evo nas u Party Gamers. Danas ćemo igrati Tangar Hrvatska na serveru Ajana sedmici. Samo, ja, čekaj da ukucavimo. Mrzim kad piše ako vas ne spoji odmah sa serverom, pričekajte 30 do 60 sekundi te će vas automatski spojiti sa našim serverom. Mrzim to. Ali dobro, šta je to je? Ma idemo mi na druge servere. Pa neće ni taj. Ajmo na 5. Wow. Mljako. Evo nas, ajmo sad igrati na mjestu sam. Okej. Malo šteka, ali šta je to? Nekad mi tako šteka. Ali, nema veze. Okej. Ne, pojel mi nas. Dobro, ajmo od početka. Vidite, ono vam je tu kako već piše najbolji rezultat 302. Sad ćemo se potruditi da dođemo na ovu listu gdje piše top 10. Evo. Ovaj tu je stao, idemo ga pojesti. Eto. Ali ovaj tu će sad pojesti nas. Ili ovaj. Da, bio sam upravo. Udružili su se da nas pojedu. Vidite, neki ljudi su zli. Dobro, ajde sad malo manje pričanja, više igranja. Vidite kako ovi tu odmah bježe. Kukavice. Ne. Pojedi ga. Ajde. Pa povećali smo se nešto malo, ali dobro. Ovo je bilo super. Okej. Još malo pa ćemo doći na ovu tu listu.
Okej. Tako. Ja... Ne. Bježi. Dok smo već ovako veliki. Kada me još jednom, ako me uspiju pojesti još jednom, video je gotov. Sad ćemo saznat. Dođi mraviću, molim te. Ovo super. Ne, nije super. Da. Ajmo još jednom. Ako je ovaj tu prošao kroz mene, a da ga nisam pojeo. Okej. Malo ću pauzirat da se povećam.